gostovanju. Sada je sa nama Dijana Petrović, ona će predstaviti svoj časopis, to je Star. Dijana, dobro jutro. Dobrodošla, izvoli, reci nam šta piše u tvoje novine za ovu nedelju. Dobro jutro, Srđane, dobro jutro svim gledalcima televizije Pink, naravno i ovog petka s vama časopis Star. Doduše, mi izlazimo četvrtkom, ali svi oni koji su danas na poslu, a posebno oni koji su pored nekog lepog bazena, mogu se razonoditi uz novi broj časopisa Star, koji svake nedelje za vas otkriva šokantne detalje iz života poznatih, pa tako i danas mi otkrivamo šokantnu istinu o burnoj prošlosti pevačice Zorice Marković, koja je napustila svog prvog sina. Zbog čega je Zorica to uradila i zbog čega je prepustila starateljstvo i kome, saznajte u novom časopisu Star, u kome otkrivamo eto i nešto o sve popularnijem političaru Aleksandru Požgaju, koji važi za jednog od trenutno najaktuelnijih neženja, ali koji ipak kaže neću se nikada oženiti. I sve poznatija starleta Nataša Šavija, naravno koju znamo po tome što je bila sa velikim brojem poznatih fudbalera, pa ona je pre svih tih fudbalera bila sa Džejem Ravandanovskim. To saznajemo mi u časopisu Star. A ispratili smo i novu svađu Dare Bubamare, ovoga puta sa Katarinom Grujić. Mlada pevačica je pretila Dari i rekla joj je prestani da pričaš o meni, bolje bi ti bilo. Više o tome, naravno, u časopisu Stari. Da li će Dara ostati na tome, saznaćemo. A donosimo i intervju pevačice mlade Pinkove zvezde Gabriele Pejčev. Mlada Bugarka tvrdi da se njoj Milan Kalinić udvara. Ona kaže, znam da se sviđa Milanu, ali ona nema šanse kod mene. I pored brojnih tekstova donosimo i na kraju jedan razgovor sa Bojanom Vaskovićem iz Lexington benda, koji kaže, još sam zaljubljen u Sharon Stone. Ovo je samo delić priča koje vam mi donosimo ove nedelje. Čitajte Star do sledećeg četvrtka. To je to. Hvala vam lepo.